Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, jer je naša sljedeća tema do 12 sati istine i zablude o genetski modifikovanoj hrani. Hoće li Srbija ove godine da popusti pod, možemo slobodno reći, međunarodnim brojnim pritiscima i ublaži zakon koji za sada zabranjuje uvoz i proizvodnju genetski modifikovane hrane. Profesore Ševarliću, vi ste veliki protivnik bilo kakvog prometa i uvoza i proizvodnje genetski modifikovane hrane u Srbiji. Ovih dana smo čuli više vaših izjava na tu temu. Čak svi prenose onaj deo izjave gde ste rekli pa ako treba i referendum. Da li je suština toga, mada pretpostavljam da bi građani Srbije u gotovo 100% broju rekli da su protiv toga, da li je to zato što nas je strah od toga ili ne znamo dovoljno ili šta je problem? Ali svi kad čuju genetski modifikovana hrana, vide one jadne, na primjer, one slike onih miševa sa tumorima i posljednje istraživanje u Francuskoj, tako da je to dovoljna antireklama za hranu. Nažalost, prema mom dubokom uverenju, ne postoji ni jedna nezavisna, naučno validna studija koja bi dokazala da su proizvodi koji su dobijeni na bazi genetski modifikovanih organizama bezbedni apsolutno po zdravlje stanovnika. Stručnjaci će vam reći, ali nema ni da su štetni, nema dovoljno dokaza. Da, ali jel to znači da treba pustimo putnika iz aviona da iskoči sa 10.000 metara bez padobrana, pa ako preživi, onda kažemo da je bezbedno iskakanje bez padobrana. To su argumenti koje vi imate drugo, u raspravi drugo, sa genetikom. Sve ono što zadesi životinje i prirodu, zadesit će kad tad ljude. Zar nismo svedoci da smo bili bombardovani sa informacijama da je korištenje konfiskata iz klanične industrije, njihova dehidracija i mešanje sa drugom stočnom hranom, koncentrovanom stočnom hrani, bezbedno po zdravlje životinja. Pa smo dobili bolest ludi krava posle 3 kusur decenija, koja se prenala na bolest ljudi. Pa smo imali masovni pokolj ludi krava i tako dalje i tako dalje. Znate, u posljednjih 40 godina mi smo, celo čovečanstvo je praktično pokusni kunići. Jer mi smo u posljednjih 40 godina na stotine pesticida, herbicida, hormona rasta, aditiva, veštačkih boja, veštačkih zaslađivača koristili u prehrambenoj industriji i uopšte u poljoprivredi i tako dalje, sa tvrdnjom tih industrijskih lobista da je to bezbedno po zdravlje i po proizvodnju. Posle nekoliko decenija mi to zabranjujemo zbog toga što se dokazuje da je štetno po zdravlje ljudi ili ima neke druge negativne implikacije, kako se to običajno kaže. Da vas vratim na uvod ove priče, i rekla sam i u najavi emisije da je ovo postalo i svojevrsno i političko pitanje. Ne bavi se ovom tematikom samo stručna javnost, zato što postoje zemlje, pre svega Sjedinjene Američke Države, koje otvoreno vrše pritisak na Srbiju i znamo da svi kažu da Srbija neće moći da postane članica Svetske trgovinske organizacije ukoliko ne promeni ovaj zakon o zabrani. Govori se također da sve posete američkih zvaničnika u Srbiji, jedna od tema da je bila upravo i ova tema. Vidimo da ambasador Sjedinjenih Američkih Država često se sreće sa ministrom poljoprivrede, tako da je procena da je pritisak sve veći. Da, dakle, ne radi se o pritisku većeg broja zemalja, radi se o pritisku samo jedne države, dakle Sjedinjenih Američkih Država, na čijoj teritoriji posluju najznačajnije GM kompanije. I meni je to logično, to je njihov ekonomski interes i tako dalje. Međutim, mi treba da gledamo naš interes. Pre svega, osnovno ljudsko pravo je da ima šta da jede i da zna šta jede. Ako je ta hrana tako dobra, zašto na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država zabranjuju da se označi da su ti proizvodi, da ti proizvodi sadrže i sirovine od genetski modifikovanih organizama? A kada koliko bi recimo miliona, to bilo na deklaraciji, vi jednostavno kažete ne treba da uvozimo pod bilo kojim uslovima ili da zakon praktično ostane ovakav kakav je? Ja razlikujem dva perioda. S obzirom da se Srbiji stalno nudi šargarepa, koja se stalno izmiče pa dobijamo štap. Ja mislim da je vreme da Srbija primeni drugu taktiku. Da više ne prime udarce štapom,
nego da dogovori kad će moći da konačno dobije tu šargarepu. Ako je šargarepa punopravno članstvo u Evropskoj uniji, ajdemo da razgraničimo. Srbija će se ponašati kao i sve druge članice Evropske unije onda kad postane punopravni član. Do tada mislim da Srbija ne treba da prihvata nikakvu obavezu koja je na štetu nacionalnih interesa. Srbija je... To znači neki moratorijum ili kako ste to zamislili? Apsolutno. Dakle, ne, ako jedna Švajcarska je stavila moratorijum o raspravi o genetski modifikovanim organizmima do 2017. godine, ako su mnoge druge zemlje došle u situaciju da sada koriguju svoje prvobitne stavove pre ulaska u Europsku uniju, kao što je slučaj sa Bugarskom, Mađarskom i tako dalje u vezi sa genetski modifikovanim organizmima, zašto bi Srbija sad i jurila u susret tome kad već 20 godina nismo bili članica Svetske trgovinske organizacije i kad imamo totalno uništenu privredu sa aspekta onoga što smo doživjeli od ekonomskih sankcija pa preko bombardovanja do tranzicije. Vi ste i predsjednik Društva agroekonomista Srbije. Da li možete kroz financijsku računicu da kažete kakve bi po vama štete bile? Direktne i indirektne štete poljoprivrede Srbije bile bi na nivou od pola milijarde evra godišnje. Imamo 1.200.000 hektara pod kukuruzom. Ako bismo uvozili seme genetski modifikovanog kukuruza za tu površinu, mi bismo godišnje izdvajali 70 i 100 miliona evra. A s tim bi uništili trajno našu proizvodnju. Semensku proizvodnju. Dakle, da govorimo samo drugo, ako bismo umjesto konvencionalnih hibrida koristili genetsko modifikovano seme, mi bismo izgubili na ceni 30 evra po toni. 1.200.000 hektara puta 5 tona, 6 miliona tona puta 30 evra, to je 180 miliona evra. I onih 280. Da uzmemo samo još primjer sa genetski modifikovanom sojom. 200.000 hektara puta 3 tone, to je 600.000 tona, puta 80 evra je razlika u ceni između genetski i soja koja nije genetski modifikovana, to je praktično 6 puta 8, 48, 50 miliona evra i onih 280, 330 i još koliki je trošak za uvoz semena genetski modifikovane soje, a gde je krompir, gde je uljana repica, gde su krastavci, paradajzi i sve ostale genetske modifikovane kulture. Prema tome, Srbija bi minimalno godišnje bila direktno ili indirektno na gubitku od pola milijarde evra. Zašto to Srbiji treba kada sa raspoloživim zemljišnim površinama i drugim prirodnim uslovima koje ima može da proizvodi dovoljno hrane barem za dva puta više stanovništva nego što nas ima? Da li bi došlo do poremećaja kada su, da kažem, obližnje, da pitamo onako laički, kulture u pitanju pomoću oprašivanja, ako su u blizini ili kako već to, zagađenja da nazovem to, da, to najjednostavnije. To je prava srpska reč, zagađenje. Jer recimo, mi nismo imali prilike da vidimo ni jedan javno objavljeni izveštaj o istraživanjima na području Srbije genetski modifikovanih kultura na otvorenom, gdje se propisuje vazdušna barijera od 600 metara, a znamo iz rezultata istraživanja da se to prenosi najmanje na 4 km, a i više preko ptica, vetra, olujnih i tako dalje. Prema tome, ko snosi posljedice za to? Evo, baš u ovom trenutku u naš studiju, kao što smo najavili da će nam se priključiti u toku emisije, profesor dr. Gordana Šulan Momirović, šef katedre za genetiku, oplemenjivanje biljaka i semenarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našla. Ovdje je moj dragi kolega, profesor Ševarlić. Da, mi smo već krenuli sa temom gde nam treba i vaša pomoć. Govorili smo o istinama i zabludama genetski modifikovanoj hrani. Naravno, očekujete, pošto se znate kao kolege, da je gospodin Ševarlić rekao sve ono što je imao da kaže protiv izmene zakona pre svega u Srbiji, a očekujemo da, s obzirom na to da ste šef katedre za genetiku, oplemenjivanje biljaka i semenarstva Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, imate da kažete nešto i u korist ove hrane. Pa evo, ja ja nisam globalista ili nisam plaćenik zapadnih zemalja, znači ja sam samo profesor genetike, moram da kažem, i ovo je moje mišljenje. Znači, mi možemo da imamo suprotstavljena mišljenja i mislim da se genetičari ipak malo više razumeju te genetički modifikovane organizme i genetički modifikovane biljke, pošto mi studiramo i radimo sve da bismo stvarali nove sorte, nove organizme, ali
ali ne neke monstrume ili nešto što bi bilo strašno i nedefinisano. Znači, mi stvaramo nove, čovek stvara celog života nove sorte, nove hibride. I ovo je jedan od načina novog ukrštanja, odnosno molekularnog nivoa oplemenjivanja biljaka. Da li je, ja se izvinjavam, nauka dokazala kad vidimo šta danas jedemo i sve ono sa onim oznakama koje laicima znače opasnost, kada vidimo koliko su zapravo proizvodi i hrana s pesticidima, raznim aditivima, da li može da se uporedi, genetički modifikovana hrana, genetički modifikovana hrana neće sadržati te herbicide i pesticide. Iako sada ove prvi genetički modifikovane biljke koje su na primer otporne na Roundup Ready herbicid, one koriste i herbicide, ali inače u budućnosti će se izbeći i herbicidi i insekticidi, sad se već izbegavaju insekticidi, znači ne prskaju se biljke, nego su te biljke otporene na insekte. Ali će... pitanje je šta se prska i ubrizgava u ovu hranu, pa da li je to stvar samo našeg neznanja ili zabluda? Pa to je stvar našeg neznanja. Znači, ubacuju se geni iz organizama, ili ti organizmi mogu da budu bakterije, mogu da budu virusi, mogu da budu slične sorte, slične vrste, različite vrste. Znači, iz različitih vrsta se ubacuju geni otporni na insekte, otporni na herbicide, otporni na na viruse, i to će jednog dana, znači, biti samo jedna od tehnologija koja će se koristiti. Sada vam kažem, ovde u Evropi, a naročito u Srbiji, postoji ta teorija zavere da će nas uništiti, da će nas ubiti, da će nas otrovati. Ja znam zašto kolega govori. Zato to imam i ja isto takvo mišljenje, da mi treba da podržavamo naše proizvode, srpske proizvode. Mi smo bili vodeći u svetu kao oplemenjivači sa vodećim institutima. Znači, ja jesam za korišćenje i sejanje našeg sortimenta. Da li hibrida, da li sorti. I zašto da stupamo u nelojalnu konkurenciju? Jer zaista Zapad je nemoguć što se tiče konkurencije. Mi smo i bili bombardovani da bi nam zauzeli naše tržište, da bi uništili sve naše fabrike, da bi uništili sva naša postrojenja. A ne, molim vas, pa to je bilo zbog ljudskih prava? Ne. To uopšte nije bilo zbog ljudskih prava. Znači, prvi put čujemo javno da je bilo zbog tržišta. Pa ne zbog tržišta. Evo, ja kao genetičar, to je moje mišljenje. Mislim da se delimično rekli istinu, da nije samo zbog tržišta. Jedan razlog su osvajanje tuđih prirodnih resursa za bagatelnu cenu, a drugi je tržišta. Da, a drugo je tržište. Jel se konačno tu slažemo? Tu se slažemo. Ajde, znači, da vidimo da se slažemo još na nečemu, kolegice. E sada, ali da li, pričati da je ta hrana otrovna, to nije tako. Samo znači, malo. Samo to želim da samo malo. Da. Da li je genetska manipulacija isto što je prirodna selekcija? Jeste. Nemojte, e, sad ću da vam kažem. Evo, nađite mi u prirodi. Evo, nađite mi u prirodi činjenicu da se jedna bakterija ukrstila sa genotipom neke biljne kulture. Evo, prošli put kad ste govorili, koleginica iz Centra za molekularnu biologiju nije mogla se snađe, ali pošto ja radim na poljoprivrednom, znači, znamo da koristimo... koristimo isti rečnik i da budemo agresivni kao što smo mi sa poljoprivrednog većinom agresivni. Znači, mogu da vam pariram. Pšenica, pošto, mislim, moram da vam objasnim, pšenica je stvorena, to je hibrid koji je nastao ukrštanjem tri različite vrste, i to tri različite divlje vrste. Znači, čovjek je tu malo pripomagao, ali se u prirodi desila sve brazikacije, znači svi kupusi, znači imate one, evo sad sam mi stao mozak jer sam dotrčala, znači imate karfiole, kelerabe, imate ove kupuse, imate, znači sve te proizvode, oni su isto tako nastali spontanom hibridizacijom, i to između različitih vrsta. Znači, prekinem, a pa ne životinskih i biljnih. Šta po vama, kakav je vaš predlog? Da li da uvozimo ovakvu hranu, u smislu zakona sad pričam, njegove potrebe i izmene? Da li mi se treba i da proizvodimo? Inače, što se istraživanja tiče, mi i sada
To treba reći takođe, na institutima vršimo naučna istraživanja. Ispitivanje, i to u svim institutima svetskim se radi, samo se onda posle ide u Kinu i tamo seje i potvrđuje da su ti eksperimenti dobri. Što se mene tiče, ja nisam protiv zabrana, a što se tiče te svetske trgovinske organizacije koja traži da mi ne smemo, šta oni traže? Oni traže da ne smemo da zabranjujemo uvoz. Znači, ja smatram da ne bi trebalo zabraniti. Iako na nama je... Pod određenim uslovima, sa deklaracijom, jasno, sa deklaracijom i možemo zakone da istaknemo. I jednostavno, što se tiče, a sad ovo kolega malo prije sam čula kad je rekao da 600 metara mora da bude prostor, pa i za kukuruz mora da bude prostor. Znači, mora da bude prostor da se to, da se pole ne bi mešao. I normalno, ja nisam za gajanje genetički modifikovanih biljaka u našoj zemlji za sada, u ovom prvom stepenu, znači možda kasnije za 10-20 godina, ali ne zato što su one otrovne, nego zato što imamo naš genetički materijal koji možemo da koristimo. Ja sam na samom početku pomenula, ja se izvinjavam, pitaćete profesore, ali sam rekla to na početku dok vi još niste došli, koliko god struka da kaže da to nije opasno, a nije ni dokazano, ni da li je štetno, ni da li je opasno, nema dovoljno dokaza ni u jednom pravcu, koliko sam razumela. Svima je pred očima ona slika miševa sa tumorom. I onda je to antireklama za ovu hranu, da se i to smo se, da vam kažem, i ja isto ne znam šta su radili. Znači, ja moram da se raspitam. Raspitala sam se, proučila sam radove šta je. Znači, rađeno je na miševima, to je već objašnjeno, na miševima koji imaju predispoziciju da dobijaju rak. I hranjeno je i tako dalje. Znači, vi čim krenete sa takvim sojem miševa koji imaju predispoziciju da dobijaju rak, da ste ga hranili i bilo kojom hranom, onda nije statistički dokazano. Znači, trebalo je, taj eksperiment jeste rađen duže, ovi eksperimenti naši se rade kraće, ali još nešto, samo da odgovorim što se tiče životinskih gena. Ne ubacuju se u biljke životinske geni, već sad trudi se da se ne ubacuje, ali to je isto dobro. Znači, da nije bilo javnog mnenja, možda bi oni ukrštali svinje i jabuke i tako dalje. Znači, geni svinje ubacivali. Znači, isto je dobro. Znači, ja se slažem da mi moramo da dignemo glas, ali ne treba da zaustavimo nauku. Eto, to se samo ovi. Ne treba da zastrašujemo naš narod. Ali, naš narod, Srbi su pametan narod. Znači, ne treba da budemo najgluplji u Evropi, da se zastrašujemo i da ispred skupštine i da moja unuka tamo pročita, kaže, mrtvačke glave i stop GMO. Profesore, hteli ste da pitate nešto. Ja ću da vas je li tačno da je zabranjen promet genetski modifikovanih krastavaca na tržištu Kanade? I zašto? U Kanadi? Da. Po, zato što jedno zabranjeno, ne, da. U Kanadi ne. Oni evo, on sredstava informisanja od pre nekoliko dana. Da, pa, u roku od 24 sata su povukli sve genetski modifikovane krastavce sa tržišta Sjedinjenih Krastavce, da. Krastavce, da. Da. Ali kanola se u Kanadi dalje da, samo malo, promalo, znači tačno je. Dalje, koliki procenat ljudske populacije je sklon kancerima i tumorima? Ali morate reći, profesore, čega je? Pa ne, vi kažete, ako su pacovi... Kancera u Srbiji u proporastu, koja nemamo... Ako su pacovi, ta vrsta pacova, ako je sklona kancerima, koji deo ljudske populacije u Srbiji je sklon kancerima? Posebno posle bombardovanja. Da vam kažem. Znači, ako sada mi dozvolimo promet genetski modifikovanih organizama, kakve će posljedice biti toga? Ne, o to ne možete tako da zaključite. Pa kako, znači, vi ste, pacovi, ja sam služim samo argumentima koje ste vi navodili za pacove. Zato što su ti pacovi bili bolesni. Znači, ti imaju predispoziciju da dobiju rak. I sada vi, ako bolesnoj osobi dajete bilo koju hranu, da ste ga hranili drugom hranom, on bi dobio ovaj kancer. Znači, to je. I to možete... Pa i kod ljudi je isto tako. Da, i kod ljudi isto. Ali sada vam kažem, znači, mnogo veći procenat kancera se dobija od raznih hemikalija koje mi koristimo. O tome nećemo da pričamo. O aditivima, o herbicidima, o pesticidima. To sam vas ja upravo pitala, jer prosto znači, Srbije tome, zemlja sa znači, enormnim porastom. I ne samo dalje, naši dalje farmeri da je... ili naši seljaci nisu edukovani ili neće da se edukuju kako da koriste herbicide, pesticide da, i insekticide. Da li je tačno da je izvršeno ukrštanje svinja i ljudskih gena? Ja to nisam pročitala. Evo, pogledajte, pred 3 dana je bila animacija i u sredstvu informacije. A kako ukrštanje? Šta su ubacivali su gene i svinje u da, čoveka? Ili obratno, sa svim svejedno, ja da bi poslužili kao praktično proizvodnja rezervnih organizama za ljude, za transplantaciju. Pa dobro.
Pa šta je tu onda strašno? Znači, to su samo eksperimenti gde ispituju da li ljudski organ može i da li može biti proizveden. I to će biti jednog dana. Pa to je nauka, ne, na kraju, to je nauka što mi ne možemo da zaštite. Kao što matične ćelije sada leče ljude, da nema nauke. Da, samo molim vas, pošto smo došli do samog kraja, nažalost, došli ste jako kasno, ali verujem da će biti još prilika. Evo da... imamo 6. februara drugi deo javnog slušanja u Skupštini Srbije. Dobro. Zaglasam. Znači, ovo je doći ću ja. Eto, ja, samo me pozovite, ali morate da me obavestite. Ali mene niko ne zove. Ne, ne, emisija ni genetički... mene niko ne zove, ja se obaveštavam. Ne, emisija o genetičkim, naučne emisije, gde eminentni stručnjaci iz Centra za genetički inženjering, te emisije se puštaju pola jedan noću, da ne bi niko video. Znači, Ljubiša Topisirović, profesor Ljubiša Topisirović i njegova ekipa iz Instituta za kukuru, svi biolozi koji pričaju o genetički modifikovanim organizmima, da nisu štetni, to se pokazuje u pola jedan noć. Možemo li se složiti u tome da zaključimo tako razgovor, da rasprava o tome treba da se nastavi, da bude argumentovana. I treba da edukujemo naučnost. Ali složili smo se da ne treba uzgoj u Srbiji. Jeste, pa da ne treba proizvodnju, da je budućnost Srbije u organskoj zdravoj hrani. I integralno kontrolisano konvencionalno proizvodnje. Eto, tačno. Molim vas, organskoj, tek imam da kažem, organska je isto moda kao genetički modifikovani. U organsku uopšte sumnjam, jer da vam kažem, tek o tome treba da pričamo. Znači, organska poljoprivreda ne postoji. To je jedna velika laža da bi se uzele pare. To manipuliše Evropa sa organskom poljoprivredom. A zdravstveno bezbedni genetski organizmi postoje. Za narednu emisiju, ovo je posebno teza koja će zanimati i naše slušalce. I ja se nadam da ćete i sledeći put kada vas pozovemo, to će biti svako uskoro, jer ovo